Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo! Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sad čekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa, dobro. A šta je kod Eme? O, dobila sam boje. Ha, pobedit ću te. Pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moje četkice je sad u smeću. Ups, baš ti hvala, Marie. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtat ću prstima. Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila. Treba je naoštriti. Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželjela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? Vreme ističe? Ostalo mi je manje od 1 minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću sve brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Ema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Marie? Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobeda je tvoje. Uzmi svoju lutku Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako je lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime će ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne. Jao, izvini, Ema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet dobra ideja. Izmrvit ću krede u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Marie! Ne! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Marie! Kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobije 2, a Marie lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kakvo slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti, hoćeš i ti da dobiješ. Jao, izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole? Odlično, onda krenite. Sad ćemo da vidimo šta imam ovdje. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj,
Oštre. Shvatila sam. Ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. Džabe se trudiš, ja ću svakako pobediti. Dakle, treba razvaljati ovaj plastelin, ali to je baš dugo. Imam bolju ideju. What? Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Dobro je. Taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskice za telefon. Stavit ću ovdje komade plastelina i razvaljati ih. A sada treba dodati detalja. Gotovo. Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to. Mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna. Pogledajte, jako sam se trudila. Ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho! Kao da je pravi. Nagrada sigurno ide mi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Mari? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje. Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. Možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? To je flašica sa vodom i perle. Ema, treba da se osvežiš malo. Hej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro. Bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje, lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtat ću prvo obris. Joj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba žvaka. Gdje je? Evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvla balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično. Mari, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Ema? Dobra si. A šta je kod Mari? Eto, pogledajte. Pa iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Ema je pobedila. Čestitam. Možeš uzeti svoju lizalicu. Najbolja sam. Kako je teška. Izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Mari, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš. Ti? Wow, izgleda jako dobro. A šta ti imaš, Mike? Ovo je kola. Blago meni. Čini se da sam dobila super kiseli žele. Brojalica će odlučiti ko će biti prvi. Ja sam pobedio, znači da ću biti prvi. Obožavam kolu, ali još nikada nisam probao žele sa takvim ukusom. Sviđa mi se. Ovo je prosto nevjerovatno, devojke. O, da. Ne mogu da se zaustavim. Šteta što sam tako brzo sve pojeo. O ne, ruka mi se zalepila za flašu. Hajde, otkači se. Šta da radim? U redu sam. O, flaša je otpala. Super. Kija. Hajde, sad si ti na redu, Nikol. Dobro, sad ću probati. Oho, kako kiselo. Ups, baš nezgodno ispalo, izvinjavam se. Jane, nastavi. Super, ja sam već mnogo gladna. Pogledajte kako lep žele imam. Neverovatno. Kakav je ukus. Divno. A šta se to čuje? O ne, pčele, odlazite odavde. Nemate šta da radite ovde. Izgleda da ću morati da koristim specijalno sredstvo.
Odletele su, odlično. Bravo, Jane. Hvala, sad me niko neće sprečiti da uživam u ovom divnom želeu. O, kakvo zadovoljstvo. O, predobro. Šta je bilo? Jane, ne želimo da te plašimo, ali okreni se. O, mamice, ovo je čekić od pčela. O, moja glava. O ne, pčele, vratite mi med. Pogledajte, dobio sam pucketave bombone. A ja imam žele sa ukusom sladoleda. Ja se uopšte ne radujem svom poklonu. Ja imam žele sa ljutom paprikom. Dobro, pošto se svi plaše, onda ću ja da počnem. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Prelepo. Pucketave bombone su napravile žurku sa vatrometom u mojem ustima. Želim da taj osjećaj traje zauvek. Baš mi se sviđa. Hoćeš možda da se zamenimo? Već je kasno. Čini se da sam preterao. Šta se dešava? Oho, lepota. Da, to je mnogo lepo. A ko je sledeći? To ću biti ja. Ovaj žele čak i po boji podsjeća na sladoled. Samo što je mnogo bolji i duplo ukusniji. O, da. A hoćete foru? Gledajte, sad sam ja, princeza Elza. Hoćeš da se zamenimo? Izvini, Nikol, ali svoj žele ne bih menjala ni za šta, jer je neverovatno ukusan. Ali sam se smrzla. O ne! Jane, jesi li dobro? A mamice, ona se potpuno zaledila. Moramo joj hitno pomoći. Ugreću je fenom. Nikol, hvala ti puno. Šta bih ja bez tebe? Super! Evo i mene, sklonite se, imam vatreni blaster! Nemoj! Pa dobro, ko je sledeći? Nikol, ostala si samo ti. Da? O Bože, koliko ovdje ima paprika i sve su veoma ljute. Uopšte ne želim da ih jedem. Dobro, šta da se radi? Odgrišću jednom i dosta. Kako se plašim. Naježila sam se. Ups, čini se da ću sada da puknem. Moram da stignem do najbližeg bazena. Skačem! Kakvo olakšanje! Sad sam u redu. Žele sa ribom, samo ne to. Ja imam žele oči, cool. Šta može da bude bolje od žele sa Skittles bombonama? Blago meni. I Mike imao sreće. A Jane neće biti ni malo lako. Ne plači, lepotice, suze neće pomoći. Hajde, mi verujemo u tebe, uspećeš. O ne, kako velika flaša. Kakav užas. Da li zaista moram da pojedem sve to? Neverovatno. Joj, povratit ću, a još nisam ni probala. Fuj. Užas, jadna ti. Da, zamislite kako je meni. Dosta mi je. Mike, hajde, počni ti. Da, vrlo rado. Hej, zašto neće? Dobro, imam bolju ideju. Hej, ja! Opet neće. Ako tako, moja glava. Uspelo je. Ja sam jak. Sada mogu probati. Kako ukusno. Da. Hoću i ja. Hej, bolje probaj svoj žele. Dobro, kako kažeš? Super! Moj žele je prelep. To je prosto neverovatno. Yummy. Zadovoljna sam. A šta se ovo dešava sa mnom? Da li mi se čini ili moja koža postaje šarena? Ljudi, da li vi to vidite? Cool. Daj nama da probamo. I ja hoću da postanem šarena.
Yummy. Wow, ovo je super! Šta? Žele sa brokolijem? Šalite se? A ja imam sa fantom, super. Ne mogu da verujem, ovo je marshmallow. Kako smešan poklopac. Izgleda da je isto želeja. Ovo je cool, devojke pogledajte. Imam žele flašu. Kako zabavno. Kako se smešno trese. Ups. Pa eto, od moje flaše skoro ništa nije ostalo. Ovo je ukusniji nego što sam mislio. Jane, hajde sad ti. Hajde, kukavice. A meni se povraća samo od pogleda na ovu flašu. Smislila sam. Napravit ću od nje koktel da se ne mučim. Čaša je tu. Nedostaje samo vatre. Ma ne plašite se. Već sam završila. To je to. Ostalo je samo popiti. O, ne. Nije mu se poboljšao ukus. To je i dalje odvratno. Ne mogu više. Dobro, svi su već probali svoje žele. Hoću i ja. To je mnogo ukusno. Ideja. Napravit ću žele rezance uz pomoć ovog teniskog reketa. Da, gledajte. Odlično mi ide. Super. Imam čak i štapiće za jelo. A mogu početi da jedem. Gledajte kako se smešno trese. Da probam. Super. Ovo je top. To je genijalno. Wow. Žele sa žvakom. A baš sam imala sreće. Samo nemojte da mi kažete da je ovo žele sa psećom hranom. Užas. A ja imam žele sa nutelom. Super. Samo Mike nije imao treće. Da, veoma smešno. Hajde, počnite već. Ja sam spremna. Istisnut ću malo i probati. Kakav užitak. Zanima me koliko veliki balon ću moći da naduvam od ove žvake. Ideja. Sklonite se. Šta si smislila? Jane, hajde, sipaj mi žvaku u usta. Šta više? Dobro, zvuči zanimljivo. Sad ću otvori usta široko. Sad ću i ja da probam. Slatko. Imam toliko žvake u ustima da jedva mogu da je sažvačem, ali nema veze. Sad ću vam pokazati pravi show. Gledajte! Oho! Neverovatno, Nicole! Wow! To je bilo cool! Hvala! A sad je red na Jane. To, ja obožavam nutelu. A žele sa takvim ukusom je još bolji. I čini mi se da sam smislila nešto zanimljivo. Ako uzmem tost i namažem nutelu, mogu da napravim veliki sendvič. O, da! Šteta što su se tostovi tako brzo završili. Dakle, vreme je da probam. Neverovatno! Ona nije normalna. Ne mogu da se zaustavim. Ovo je predobro. Mike, nastavi. Okay. Osjećam da će biti zabavno. Vama će možda i biti, ali meni uopšte neće. Kako odvratan miris. A izgled je još gori. Sad ću da probam. Čekajte. To je ukusno. Nisam očekivao. Mike, jesi li dobro? Skloni se, to je moje. Izgleda da je Mike poludeo. Ne plaši se, mali. Neću nikome dati svoje žele. Ovo je čudno, ali okej. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja sam prva. Wow! Obožavam hranu sa žvakom. Wow, prelepo. Kako divna torta.
Blago meni. Hej, a vidi? Ups, super. Hej, šta radiš? Ti imaš svoju tortu? Oho, ova torta je sva napravljena od čokolade. Wow, baš nam se posrećilo. Da, to je prelepo. Jao, kako slatki miris. Sad ću probati svoju tortu. O, da, ukus je još bolji. A kakva je moja torta? Sad ću je probati. Jao, nerealno. A još mogu praviti balone od nje. Zar to nije cool? Pogledaj kako se razvlači moja žvaka. O, hajde da se zamenimo. Ne, neću. Jel da? O, imam ideju. Sad će biti dobar prank. Eto ti, Cicio. Šta si uradila? Ha, sad si sva lepljiva, to je jako smešno. Roxy, sad ću te ja naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, probaj moju tortu. Šta? Mogu i ja da vratim, eto ti. Jo, kako si smela? Dobro, najavljujem vrat, eto ti. Eto i tebi. Jo, prestani. Jao, preterali smo. Da, upravo si. Ali to je bilo baš smešno. Kamen, papir, makaze. Da. Ja počinjem. O, Nikol, pogledaj. Dobila sam celu kantu žvaka. Blago meni. Wow, kako se razvlači. To je divno. I ukus je super. Jesi se zaglavila? Jo, šta da radim? Čekaj, sad ću ti pomoći. Jo, mamice, to je bolelo. O, ostalo je još žvake. To je ekstra. Hej, šta se smeš? Sad je tvoj red. Hajde. Wow, dobila sam kantu Nutelle. Obožavam je. Izgleda divno. Mogu jesti Nutellu non stop. Za doručak, ručak i večeru. O, da, prelepo. A znate šta? Ne treba mi kutlača. Iću Nutellu iz kante. Ovako. O, blago meni. Jao, šta radi? Ona nije normalna. Šta je? Hajde da se zagrlimo, drugarice. Hajde. Da vidimo. Wow, kako velika fontana. Da, i kod mene. Vidi, ja ću da pijem žvaku kroz slamku. O, da, ima ukus jagoda, nevjerovatno. Oduševljena sam. O, i baloni ispadaju super. Odlično si smislila to. Hoću i ja. Baci kocku, to je ekstra. O, znam. Pitam se da li ću uspjeti da naduvam balon kroz slamku. Gledaj, uspjela sam. Ovo zaista radi. Svaka čast, Roxy. Sad čekaj, to još nije sve. Gledaj šta mogu. Kako si uspjela da napraviš kuće od žvake? Nevjerovatno. Štete što ja ne mogu tako. Ali mogu uzeti led i crtati na njemu čokoladom. To je isto cool. Vidi, Roxy. To su naočare i brkove. Kako izgledam? Super. Hoćeš da probaš? Šalim se, neću ti dati. To nije smešno. Njam, njam, njam. To je divno. Baš si bezobrazna. O, ali imam ideju kako da ti se osvetim. Sama ću da probam tvoju fontanu. Popit ću je celu, baš me briga. Hej! Roxy, kako si smela? Ups, to nisam ja. Hajde sad daj meni svoju fontanu. Pa ne može. Daj mi! O ne!
Zbog tebe smo lepljivi i prljavi sad. Dobro, ali to je bilo moćno. Wow, kola! A kod mene je Huba Buba. Obe smo imali sreće. Šta? Moje kola je napravljeno od čokolade, zamisli. O, da, ukus je neverovatan. Oho, ne mogu da verujem. A vidi, unutra su još i bombone. Ne, nemoj ni misliti o tome, to je samo za mene. O, da, to je divno. Obožavam čokoladu. Mogu li ja da probam, molim te? Dobro, izvoli. Wow, to je baš ukusno. Hvala ti. A mogu još? Nemoj biti bezobrazna. Molim te. Da, sedi tako. Okej, a vreme je da probam svoju žvaku. Wow, izgleda cool. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Oho, kakav balon si napravila. Nevjerovatno. Da, vidi, to je prelepo. Sad ću naduvati gomilu balona i napravit ćemo žurku. To će biti jako zabavno, veruj mi. Sad čekaj malo, a brzo ću to ja. Wow, izgleda ekstra. Jao, već sam se smorila da te čekam. O, koliko ih ima? Jao, šta se dešava? O, izgleda da leti. Roxy, spasi me. Šta? Ajoj, gde ćeš? Stani. Mamice, plašim se visine. Wow, to je aparat sa žvakom. A kod mene sa čokoladom? Mogu li ja biti prva? Imam čak i novčić. Da vidimo. O, hoću Bounty, da. Bingo! Uspela sam! Svaka mi čast! A sad ću je probati. O, da! To mi je omiljena čokolada. A sada treba izvaditi Milky Way. I njega baš volim. Da! Blago meni! I to je mnogo ukusno! O, pogledaj koliko čokolade imam! Super! Želim još i još i još! O, jao, sve sam pojela, sad ti! Dobro, ali ja nemam novčića. Kako da dobijem žvaku? O, znam, možda imam nešto u džepu. Nemam. O, Nikol, hoćeš mi dati novčić, molim te? Da, sad ću. Čekaj, sigurno sam imala još para. Ali ne, ništa mi nije ostalo, izvini. Dobro. O, možda će to pomoći. Jedan udarac i problem je rešen. Da, sad su sve žvake moje. To je bilo baš lako. Gledaj sad. Wow, je li to šareni balon? Ajoj. Izgleda da si preterala. Fuj. Da, trebala sam se na vreme zaustaviti. Žao mi je. Wow, znam da ti kao i ja obožavaš mede. Znaš šta? Hajde da se takmičimo ko brže pojede medu. Hajde, počinjemo. O, da, to je super. Mogu još i balon da napravim. Kako zabavno. Jo, vreme ističe. Moram se ubrzati ako želim da pobedim Roxy. Umorila sam se da žvaćem. Predaj se, ostao mi je posljednji komad. Nema šanse. I pobedila sam to. Super, ja sam najbolja. O ne, Roxy, zaglavila mi se žvaka, u pomoć.
Čekaj, ne brini, sad ćemo izvaditi. 1, 2, 3. Jao, mamice, Nikol, jesi li dobro? Ups, nisam sigurna. Šta mi je sa usnama? Bolje da ne znaš.